Komore i gradonačelniku Pirota koji su našli za shodno da upriliče priliku da vas prime i da sa vama porazgovaraju i da vas čestitaju na svojim ostalih republika koje su učestvovali i Slovenije i Hrvatske i Bosne. Osvojenih medalja su dodelili plakete za kvalitet. Da možemo danas ovo da pokažemo ovde. Predsednik Skupštine je dosta govorio, tako da ću ja da dobijem u procentu za vreme i dajem već. Najpre želim da čestitam svima vama koji ste dobili nagrade i priznanja. Nagrade su neka vrsta potvrde rezultata i vašeg i našeg grada, pošto smo i mi na neki način dobili to priznanje kao Fond za razvoj poljoprivrede, ali čak i da nismo dobili to priznanje, naše ulaganje u poljoprivredu se kroz ove nagrade vidi da ima rezultata i nadam se da će imati još i više i još boljih rezultata. Pirot ima nekoliko brendova, to svi znaju, ali drago nam je da ti brendovi dobijaju priznanja i van Pirota, pa čak i van granica naše zemlje. Tu sigurno spada pirotski kačkavalj, pirotski sir i pirotska peglana kobasica i ovde su neki od proizvođača koji proizvode te brendove i koji su dobili značajna priznanja.